je, dosta su ljudi prijatni, stvarno domaćini su onako na zavidnom nivou, oduševljeni smo i svaka im čast. I ne znam šta bih još rekla, tek smo počeli, tako da vidjet ćemo kako će ići. Jeste učestvovali na drugim sajmovima virtualnih preduzeća? Ne, ovo je prvi. Ovo je prvi. Da. I iskreno za sada smo zadovoljni. I smještaj je super i škola je divna, stvarno, profesori su super. Jedno.